Azijska kuhinja, uvek zavodljiva, mistična i preukusna. Danas ćemo malo da skoknemo do Kine, a posle ćemo da idemo malo i do Japana. Šta kažete na to? Ostanite uz Gastro Maestro i dobrodošli. Dragi prijatelji, evo vidite i mog današnjeg gosta danas, Dejan Vujičić, profesionalni kuvar i to kakav profesionalni kuvar, jedan pravi, odličan, sjajni kuvar, profesionalac. Dobar dan, Deki. Dobar dan. Vidimo se, Boga mi, po treći put kod mene, evo, i svaki put mi je zadovoljstvo. Stvarno si pravi profesionalac. Hvala Bogu, meni je drago što se vidimo. Da. To znači da dobro sarađujemo i da smo dobra ekipa. Tako je. Ono što moram da kažem za Deki, a Deki je u stvari profesionalni kuvar koji je bio šef u mnogim beogradskim restoranima i zaista to sjajno radi. E sad, počeo si da se baviš negde azijskom kuhinjom, nešto u poslednje vreme. Istražuješ? Da, u poslednje vreme mi je malo simpatična azijska kuhinja. Aha. Priznam da je ranije nisam mnogo radio, ali evo, ukazala se prilika da malo radim i azijsku, tako da... Da, sečuanski... Batak danas pripremamo. Batak danas pripremamo. Da. Ovde imamo sve namirnice baš za taj batak, jel tako, da? Tako, ovde su namirnice za taj batak i sve su autentične. Čekaj, vidite ovo kako profesionalni kuvar sve lepo to zapakuje. Ja nemam pojma šta ste sve ovde stavio. Potpuno je ludilo. Ajmo da krenemo redom. Šta je sve ovde? Ovo ovde je đumbir marinirani. Dobro. Ovo ovde je kavijar od morske zvezde ili takozvani tobiko. Ovo ovde je tempura, marinirani sušeni paradajz, fritirani kapar, cvet, soja sos, susamovo ulje, kikiriki. Ovo ovde je edamama. Jao, jel mogu malo? Naravno. Jao, čekaj. Edamame su vrlo zdrave i popularne. Genijalno. Sad se baš primenjuju dosta kod nas u kuhinji. Jeste. I ovo ovde je priprema za garnituru. Da. Za nudle. Tako da skratimo priču, ako biste želili da pravite ovo kod kuće, nećete uspeti. Ali lepo je da gledate ovu emisiju, da vidite kako mi to pravimo. Naravno. Naravno. E, Deki, od čega krećemo sada? Sad prvo ćemo da batak stavimo da se prži, mada je batak već kuvan u vakumu. Nekih 2 sata na 72 stepena sa začinskim biljem, tako da je on obrađen. Da, moram da objasnim jednu stvar kako se u principu priprema ovaj batak, to je suvidiranje, je li tako? Klasično suvidiranje. Ja ću sada samo preći na drugi deo studija da vam pokažem u stvari jedan aparat u kom smo u principu suvidirali. Ovo je Senkorov aparat koji je u stvari lonac na paru. I on je takođe se koristi kao slow cooker, tako da možete u principu u njemu da sporo kuvate. I to na temperaturi od 30 do 160 stepeni, pa namestimo temperaturu. Na koliko smo kuvali u stvari ovaj batak? Na 72 stepena, 2 sata se kuva. Na 72 stepena, 2 sata kuva se u ovom aparatiću. On vas kasnije zove, kaže ja sam završio. Ono što je bitno za tu tehniku je da namirnica ne gubi na svojoj masi i ne gubi svoju kalorijsku vrednost, nego sačuva je i tako da. Dakle, postoje posebne vreće u koje stavljate u stvari tu namirnicu, vakum kese. Stavi se u ovo na 72 stepena određeni broj sati. Začini se i na kraju dobijete ovo i možemo da nastavimo u principu pripremu. Sad ćemo da stavimo da se prži batak. Upalili smo tako. Aha, jesmo. Dobro. Dok se batak prži, mi ćemo u isto vreme spremati garnituru, to je prilog nudle. To je ovo. Masno ulje nam trebamo. Dobro, tu je sve. Hoćeš da ti uključim i ovo? Da, da. Dobro. Ovde smo pripremili seckano povrće, paprika na kockice, mladi luk i piliranu šargarepu. Piliranu šargarepu? Aha, to je pil. Tako je, pilirana šargarepa. I ovde imamo napravljenu masu za wok, koja se pravi od ojstera i sweet chilija. Dobro. Tako da ćemo to naliti sa tim, stavit ćemo nudle, vodu smo pripremili ovde. Izvini sad što te prekidam, ali ova smesa u stvari samo je ojster i sweet chili. Ne dodaš vodu, niti bilo što drugo. Dodaje se malo vode da se razblaži i još neki začin. Sad da ne komplikujemo. Da. Sad ćemo staviti ovo povrće da se lagano dinsta. Ja sam možda malo više ovde doneo. Dobro. Ali ovo je sada za koliko osoba? Ovo je za jednu osobu. Za jednu osobu? Za jednu osobu, tako je. Možda sam je malo više
pripremio ovim navaraču. Evo ovako. Soli ćemo malo staviti. Kako funkcioniš ovo slovo? To je dobro. I to je to sad, sotiramo, je li tako, povrće? Tako, sotiramo povrće, ono treba da bude sotirano negde oko 50%. Aha. Uzeće malo da se kuva sa sosom. Dok sotiramo povrće, ovde ćemo da u zagrejani tigan da stavimo malo ulja, da bi pržili batak. Inače, možda bi bilo najbolje batak da se prži na roštilju ili u mibrasi ili u jaster peći, ali mi sad prilagođavamo posao. Jaster peć, šta je to? Čekaj, izvini. Jaster peć je zatvoreni roštilj koji radi na, koji optimalno peče na 350 stepeni, a čak možda zagreje da 700 stepeni. Dobro. Ja moram da kažem samo jednu stvar, da Dejan ima internacionalno iskustvo što se tiče upravo mesa i mesnih proizvoda i radio je u najboljem restoranu. Možemo i da kažemo koji je restoran. Pa, već sam to pominjao kod tebe ovde i ovaj put ćemo. Radio sam u Nusretu, u Istanbulu. Da. Imao sam tu sreću da radim sa njim. On je inače sad poznat u svetu. Jeste, on je potpuni ludak. Da. Kakav je kao čovek ovako? Pa, opušten je. Opušten je, da. Srećan je, zadovoljen jer je stvario ono što je želeo. Da, da, da. A meso? Meso je najbolje koje sam nikada video. Bukvalno, pored... Jesi maznuo savete? Naravno, naravno da jesam. Naravno. Nažalost, mi ne možemo tako meso imati kod nas ovdje u državi, ali možemo da prilagodimo nekim potrebama. A šta je, gde, odakle mu meso? Pa imaju najbolje sorte i najbolje meso, jednostavno, to je to. Turska je velika država, mnogo se gaji takve vrste soriti mesa i... Da, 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 i onda ne prosto, dobro, ništa onda. Stavit ćemo batak. To sad treba samo u principu da dobije malo boje. Tako je. Jer kad se suvidira, već je gotovo meso. Tako je, samo dobije boju. Nudle samo da se potope u bukvalno vrelu vodu, nekih 3-4 minuta i one su gotove. Stavljamo ih u sos i to je... E, ali ono što stvarno moram da kažem, ako ste pri tome da malo eksperimentišete u kuhinji, suvidiranje je zaista jedan jako, jako, jako dobar način da meso napravite da bude jako sočno i da bude potpuno drugačijeg ukusa nego kad ga zapečete, recimo, na ringli u grill tiganju. Mislim, to je sad popularno, a izvodljivo je. Evo, kao što sam rekao, uz jedan ovakav aparat Senkorov, vrlo je izvodljivo u kućnim uslovima da napravite tako nešto. Tako je, uzet ćemo malo vode od nudli. Dobro. E, a što si tu sad stavio? Samo vode od nudli i... I stavio sam sweet chili, oyster sos, pomešan sa začinskim biljem. Da pravimo garnituru. Stavit ćemo još malo. Stavit ćemo malo edamama. Dobijemo lepu boju. Da. E, ali čekaj, ovo što smo sve ovde što imamo, ove džumbire, to je sve u stvari za servir, je li tako? Tako je, tako. Ovo je za dekoracije i za serviranje. Ništa ne obacujemo sad trenutno direktno jel. Što će reći, mi možemo i da izbjegnemo sve ove stvari koje su... Naravno, možemo. Čekaj, kako reče da se ovo zove? Šta je ovo? Ovo je tobiko. Tobiko, šta je u stvari to? Tako je. Pa to je od morske zvezde kavijar. Kavijar od morske zvezde. Tako je. Znači, evo kako izgleda kavijar od morske zvezde, to mogu da vide. Evo, nudlo smo na reži gotove, možete da prikažete. Da. Ubacit ćemo ih u ovaj sos. Te dok reći da stvarno ovaj kavijar možete da izbjegnete. A mogu da ga probam? Naravno, naravno. Samo, izvoli. A vrlo zanimljivo. Mada taj kavijar trenutno... Kucketa i ima jak ukus ribe. Sad ti znaš vrlo dobro o tome da ja sam malo bavio molekularnom kuhinjom. Da? Tako da sad može kavijar i da se pravi jednostavno u pomoć nekih hemijskih substanci. Ima firma Sosa u Španiji koja se bavi... Jake. ...tim substancama, tako je. I bukvalo možete sami da napravite kavijar sa razraznim ukusima. Tako da... Dobro. E, a inače, ja bih napravio jednu emisiju o molekularnoj gastronomiji, ali mi smo miljama daleko od toga, ne može to kod nas da se napravi. Naši restorani su daleko od toga, ali ima dosta kuvara koji se tim bave, bar u nekim tragovima ili elementima. E, ja sam hteo da idem u Londonu, recimo, u jedan restoran molekularne gastronomije, međutim, moraš da se najaviš 3 meseca unapred i cena po osobi je negde oko 500 funti. Tako je. Dakle, to je zaista previše. Zato što se jede u gangovima. Mnogo je potrebno posla oko tih jela, mnogo kuvara radi na pripremi tih jela i ono što je zanimljivo, kad idete tamo u te restorane da jedete, ne idete da jedete ono što vi želite, nego idete kod kuvara koji to sprema i ono što vam sprema jednostavno je. Dobro, sad možda pričamo malo nekim jezikom koji vi ne razumete, ali da bi vam plastično objasnili,
donesu vam laboratoriju bukvalno ispred vas i onda bukvalno prave sa nekim praškovima i nečim neko jelo i onda dobijete recimo, ne znam, balon od, ne znam, sa ukusom tobaka. Mislim, onako, svašta ima zanimljivo, ali da je baš 500 funti, ne bi dao za takve stvari. Tako je. Mislim, doživlja jeste, ali... Tako da kod nas to još uvijek nije zaživjelo, neće ni zaživjeti, vjerovatno. A neće. Ono što je meni bitno je da našu srpsku kuhinju, recimo u Srbiji, ovdje prilagodimo tim nekim potrebama, da se prezentuje na neki modern način, da se koriste elementi tih substanci koje sam vam rekao, da se pravi neki dekorativni elementi i to je to na tom nivou. Kod nas narod još uvijek to nije naviko da jede. Pa nije naviko. Kod nas, daj ti meni, vidi ovo. Vidi ga kako se lepo rumeni. Ovo je spremno, kao što vidiš. To je spremno? Tako je. Mi možemo da serviramo. Možemo da spremamo servis. Evo, betanjer, tu smo spremili. Tako je. Kako si brz? Evo kako to ide kod profi kuvara. Pa u kuhinji mora brzo da se sprema, brzo da se deluje. Inače, što ti je dobra ta fora sa tim malim. Malo ću da stavim samo u kalupu. Ti znaš da ja volim da sve bude u kalupu i formi. A dobro mi je fora sa tim malim kalupom. Nisam ga nikad video. Taj plitki kalup. Ako želiš, poklonit ću ti ga. Pa ču, ja bih ti bio zahvalan, mi si stvarno mnogo dobro. Ja ću ti poklonit taj kalup, jer... To! Ja koristim stvarno kalupe stalno, jer volim nešto što je u formi, što je formirano, što ima neki izgled, što bi se reklo, dresirano. Znaš ti koje je meni tvoje jelo najumiljenije? Onaj što smo pravili sa onim sosom crvenog bibera, pa nekog metoda. Losos. Losos je bio u... Bilo je pitanje o lososu u korici od semenki. Eto ga. Ne umem ni da izgovorim, ali znam da je bilo jako ukusno. Ovo ćemo malo ovako slovo. Pa ćemo ovako. I sad ćemo batak koji je već gotov da isečemo. Dobro. Sad ćemo isečemo batak. Dobro. Ponimo. E, a kad ti to pripremaš, to stvarno izgleda tako jednostavno. Dođeš u emisiju zoom, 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 a u stvari... Jeste slobo, ali to je naš posao i mi se svaki dan susrećemo sa tim kao što ti lepo vodiš ovu emisiju i baviš se sa njom. Tako da i mi isto radimo. Da. Mi sečemo ovaj batak, koji je kao što vidite, evo, možete vidite. Jeste, vi kako je lep rumen unutra. Unutra je čak izgleda malo rozikasto, ali to je sve gotovo. A to treba, tako. Zato što je batak kuvan. Sad ćemo ovo da... Lepo serviramo. Ajde, ja ću da pređem. Neću serirati sve da bi to izgledalo. Jel mogu da ugasim sve ovo? Može, može. Slobodno da to ugasi. Ovo je batakčić, drugi je za drugu porciju. Ili... To je za drugu porciju, tako je. Ovo je porcija koju ćemo da prezentujemo, a drugu porciju ćemo da pojedemo mi sa kolegama. Oćemo, oćemo. Vidi kako su se kamermani ustremili. Dobro. Iza toga to je dovoljno. Sad ćemo da stavimo samo malo jedna mama. Još okolo. Iskoristit ćemo malo. Genijal. E sad, ovo je sad stvarno dekoracija, ovo je sad šminka, bez koje, naravno, možete. E, molim te, pomozi mi oko ovoga da otvorim. Ajde, to ću da otvorim. Bez koje stvarno možete, jer ovo su sad neke stvarno specifične stvari. Šta si rekao da je ovo, je tempura, jel? Tempura, tako je. Tempura samo je prženo fritezi. Ti ćemo otvoriti i ovo. Dobro. Ali ovu osnovu što smo napravili, to zaista možete napraviti kod kuće. Videli ste da ovaj namirnice nisu dostupne. Sem edamame, to nemamo. Edamame teško se nalaze. Ne, možda se naći. Ali može i bez edamame. Stavit ćemo malo listiće džumbira od ozgo i imamo ovdje jedan sušeni paradajz. Vidi ovo bogatstvo. Sušeni paradajz. Ja koristim inače ovu pincetu. Kao hirurg, sve. Tako je, kao hirurška. Sve hirurški. I stavit ćemo ovu venu lepo ovdje i da tu zove. Da, moje omiljeno mikrobilje. Da, mnogo lepo izgleda. Dakle, vidim da imaš i grašak, ali vena mi je omiljena. E, a to moram da kažem, stvarno, ja dobijem, recimo, sponsor mi je mikrobilje, koje se zove Urbani Farmeri, verovatno radiš sa Janom iz Urbani Farmera. I ovo lišće je najbolje na svetu. Ima neki citrusni moment. Tako je. Baš je dobro. Jelo je spremno. Kao što možete da vidite, vrlo brzo, lako, jednostavno možete i kući da spremate. Ne morate da stavljate sve ove detalje, možete da ih izbegnete. Šefe, evo ga. To je to. Znači, ja stvarno imam samo aplauz za tebe. Ja mislim, ljudi, da ste vi vrlo zadovoljni. Ja ne bih ništa više dodao ovdje, nego bih išao na neka brza pitanja za mog gosta. Evo, može? Može, naravno. Ajde, evo ga lakat. Bravo.
šta označava termin dresirati? Dresirati znači oblikovati namirnicu i prilagoditi je za upotrebu. Kada legiramo jelo, šta dodajemo? Dodajemo žumanca i paulaku, obično se koristi za čorbe. Na koje tvoje jelo si najponosniji? Pa ponosan sam na više jela, recimo cepkana jagnjetina. Pasterizovanje namirnica se radi na kojoj temperaturi? Od 70 do 90 stepeni. Omiljeni srpski specijalitet? Pljeskavica na kajmaku. Kako se zove slobodan izbor jela po jelovniku? A la carte. Burek sa mesom ili sa sirom? Meso. Koje jelo najčešće spremaš? Najviše volim da spremam jagnjetinu. Šta je gevirc? Gervic je začin koji se najčešće koristi za gulaš. Nabroj pet jela koja se najčešće naručuju. Ćevapi, pljeskavice, pileći file, sarmica od zelja i biftek. Šta znači asezonirati? Doterati ukus nekog jela. Da li je gost uvek u pravu? Kod nas da. Spremamo Tokyo Beef, imamo ovde jedan juneći file ili biftek od 250 grama. Ovdje imamo garnituru koja ide inače sveža, servira se preko njega. Imamo suši pirinač koji je, vidimo, tri ovde su uvaljane u tempuru, tri su u gusin, tri su bez gustina koje se prže u ulju. Dobro, to sad moramo da objasnimo. Pazite ovako, ovde imamo suši pirinač koji se retko nalazi u Beogradu, realno. Jako retko može se nađe u kineskim blokovima, recimo, u Beogradu. Možete da nađete u stvari ovaj suši pirinač. Što se tiče tempure, to je brašno koje se koristi za pruženje, koje oni koriste, takođe u kineskim blokovima. I jedno si uvaljao u gustin. Tako, jedno sam uvaljao u gustin, zato što će zadržati formu i dobit će malo jaču boju. Pa ću vidjeti od sada dva koja bude lepše, to ću iskoristiti. Da, eto, to je otprilike to. Dakle, malo više posla, ali što kaže Deki, ukus. Tako je. Što se tiče pripreme, isto vrlo jednostavno kao i prvo jelo. Ringla je vaša. Zagrijali smo tiganj, gde ćemo prvo staviti biftek da se peče. On bi trebao da bude srednje pečen. Dobro, a lepe biftekčice. Pa da, i on je mariniran, on je inače mariniran. U čemu si ga mariniran? Začinsko bilje, senfi, standardno marinada. Čekaj, staviš maslinovo ulje? Sada ćemo prvo da ga posolimo. Može. Staviš maslinovo ulje, pretpostavljam. Tako je. Jel tako? I šta još? Začinsko bilje, majčina dušica, senf. I to je to, ne ništa pečeno. Koliko može da stoji tako u frižideru? Ako je dobro mariniran, može stoji i 10 dana. 10 dana? Da, da. Da sazri, što kažu kuvaj. Tako je, mada ovaj već zreo, vidiš kako je mekan. Znači, čim je tako mekan, čim dobije ono... On ima tu modru boju i to je znak da je biftek sazreo, da će biti mekan, da neće biti djelo. Što će reći, marinada služi tome da u stvari opusti žile, da opusti proteine i sve ostalo i da bude mekan. Mislim, ti to sve već znaš, naši gosti su već u sve naučili mnogo toga i... Tako je. Tako da, ništa tiče toga, to smo završili. Ovdje ćemo staviti odmah ove krokete da se prže. Znači u duboko ulje, jel da? Tako, i duboko ulje, pazite da se ne prsne. I to se brzo priprema? Po nekih 6-7 minuta, čak celo jelo ako je biftek tanji i sečen. Ja volim recimo California Rolls koje se isto tako peku u dubokom ulju. To je baš lepo. One su odlične. Evo ovdje imamo sos koji sam ja unapred pripremio. Šta je to? Oyster sos, soja sos i togarashi. Togarashi začin, to je ljuti začin. Japanski, kao kod nas, recimo, tucena paprika. Što će reći, možemo da je zamenimo sa tucenom paprika? Naravno, moglo bi da se zameni. Soja sos, ovdje sos, med, to je to. To je taj sos. To ćemo zagrediti kada ovo bude gotovo. Togarashi. Ovdje imamo povrće koje stavljamo na biftek kao garnituru. Kao što vidite, stavili smo baby spanač da bi razbili monotoniju, da to izgleda lepo i šareno. I to treba da ostane sveže. Tako, ovo je sveže, ne obrađuje se uopšte, kao što je u Japanu vrlo popularno. Tako je, tako je. Stavit ćemo malo soja sosa preko ovog povrća. E, ali moram da kažem, pošto sam ja bio u Tokiju i prošle godine, i moram da kažem da razbijem neke zablude oko tokijske hrane, to jest japanske hrane i toga da li je skupa ili nije skupa. Kada odete u Tokio, sve je skupo, sem hrane. Hrana je fantastična, hrana je najbolja na svetu i hranu možete da, recimo, jedete u restoranima za nekih tipa ozbiljan suši obrok za nekih tipa 1500 do 2000 dinara. Što ako odete u bilo koji naš suši restoran, vi ćete potrošiti 2500-3000 dinara i više, a u Tokiju ipak jedete kvalitet. Dok si ti to sa lepo pričao, ja sam ovde dodao susam, crni. Evo ko radi, ko priča. Crni susam. Stavio sam susamovo ulje. I sad ću staviti indijski orah. To je indijski orah, jel? Tako, indijski orah. Dakle, koristimo one sastojke koje smo već prethodno... Tako je, znači mi smo to prilagodili kao i u kuhinjama, da nam posao ide što brže, što lakše.
i da bude što raznolikije. Evo ti koliko, e, a jel imaš kod kuće isto tako pripremljene neke namirnice pa onda na brzinu zg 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 ili to prepuštaš sve ženi? Pa kući uglavnom žena sprema. Stvarno? I evo, ovim putem se zahvaljujem na tome. Dobro. Poštedite. Zato što to radi stvarno dobro i ovaj ne želim. Ne želim se. Hvala. Ja naravno učestvujem ponekad. A gdje posle 12 sati kuvanja još kao, dođeš kući i kaže žena, e sad kuvaj meni. Tako je. A ne, moj. Mada ponekad učinim i to zadovoljstvo. I ovaj, a to je u specijalnim prilikama i to su specijalna jela. Tako je, neka specijalna jela, nekim specijalnim prilikama ili joj dam neki savjet za pripremu nekog jela koje ona radi. Da. I je, to je ima neke stvari koje bolje kuva tebe? Pa ima, ima. Ima iskreno. Neke domaće stvari nešto. Da, da, domaće stvari, pite, troje, stvarno to radi fenomenalno i kažem evo, stvarno je, zahvaljujem se javno. Da, kako se zove? Ivana se zove. Ivana, zahvaljujemo ti se svi. Za mene i za moju decu sprema, to je s našu decu. Odlično. Evo ovo smo začinili, to ćemo kad biftek bude gotov. Mm-hmm. A do tad, evo vidite kako su kuglice dobile, počele da dobijaju zlatnu boju. A treba da budu skroz rumene, jel treba, da? Treba da budu rumene skroz. Aha. Viš, ove, vidiš, ove tri su bile u gustinu, one su tamnije. Mada će i ove biti tamne, ali... Oće, ali vidiš kako su lepo zlatne. Vatra nam je dobra. Ti možda mi pomogneš samo da izgasiš ovaj šporet, jer ovo je već gotovo. Dobro, mogu da vadim. Pa neka još mi... Ili da samo ugasim, samo ugasim, samo ugasim. Dobro. Biftek ćemo sad lagano krenuti. Pogledajte ovu boju, molim vas. Sad ćemo da krenemo servis. Ti mi samo pomozi, molim da izgasimo ovaj tiganj da ne bi ovaj... Dobro, da ne bi goreo. Evo, tako je. Ono što je bitno, bilo bi dobro da biftek stavimo malo na papirni ubrus ili na etaminsko platno. Da samo malo, je li tako, upijemo smoć. Tako da malo odleži, da. Da malo odleži. Ono što je bitno kod mesa jeste da on odležava. Aha. Ne samo masnoću, nego i krv iz bifteka i ostale primese koje treba. On bi trebao koliko da ono, nekih desetak minuta pre sečenja da se ne bi stvorio tako u kamer. Tako je, treba malo da se izvadi da stoji na nekoj sobnoj temperaturi, pa da se peče, pa posle pečenja da odležava. Znači, kuvanje nije samo ubrzani proces da to se ide brzo, nego kuvanje je jedan proces koji mora da se ispoštuje da bi se namirnica ispoštovala prosto da. Jasno, jasno. Što će reći, dragi prijatelji, vi sad gledate televizijsku emisiju gdje je sve ubrzano, ali kod kuće ćete u principu ostaviti još desetak minuta da tako lepo je. Odstoji ovaj biftek, tako da biste ga je. Lepo isekli, tako da ne bi bio tvrd posle. Tako je. Namirnica jednostavno mora da se tretira da bi ona vam uzvratila. Sa ljubavlju. Tako je. A to osjeti i onaj koji jede kasno. Naravno. Jest. Evo sad ćemo da sečemo. Biftek na tagatu. A šta radiš s onim gostima koji ne... Pa vidiš što je lepo, bre. Da. Kao što smo... Ma fenomenalno. Unutra. Onako... Evo, ja ću da držim samo... Pazi. Nema veze. Ma to je to. To smo htjeli. To je zato što je biftek zreo. Što je biftek zreli, to se brže i lakše i bolje spremaju. To je to. Da. A zrelost se postiže tim što... Tako je. U marinadi, jel? Tako je. Ono što je zanimljivo kod ovog jela, sad ćemo da ga serviramo, sos se podliva ispod bifteka. Dobro. Sad ćemo to doradimo, jedan mali tiganjčić ovdje. Pazi što je tiganjčić. Da. U njemu smo zagrijali. Ne može ni kafa da se spremi. Ne može ništa. Samo sos ovaj. Napravit ćemo sad jednu. U stvari ovo je fine dining, dakle... Pa, da, samo što su porcije kod fine dininga još manje. Još manje, a... I ide iz više gangova, kao što smo... Da, ovo je u principu čitav obrok i, dakle, fine dining na dekjev način koji je oko ozbiljan obrok, ljudi, da se ne šalimo. Stvarno. Ovde ima jedno 200 grama bifteka. Ima i 250. Ima i 250, jel da? Tako, 230. Tako da ćemo mi ovo sad sve servirati. U principu u fine diningu to su malo manje porcije. Da, a više sve kažem, u krug. Tako je, pa sve mora da se složi da bi izgledalo lepo. Kakav si ti profesionalan, ja ne verujem. Sad ćemo da iskoristimo pirinač koji smo spremali. Jedan je bio u tepurije, jedan u gustinu. Tako je. Ja ću čak jedan da otvorim da viš kako izgleda. Ajde vidimo. Evo pesit ću ga. Viš, okolo je hrskav, a unutra je... A, bravo. Evo, ja mislim da to čak i naše kamere vide. Tako je. Možete da pobrati. Možeš da probaš ako hoćeš slobodno sad. Mogu, ovaj nećeš koristiti. Slobodno, samo da se goriš polako. Ajde da vidim. Sad ćemo da stavimo ovako. Ćemo da... Super mi je hrskav. Da. To je vrlo... I lepljiv. Ovo možda bude sticky rice. Pa može. Može, jer recimo onaj sticky rice sa mangom mi je genijalan.
Da, da. Tajlandski, možda možemo da koristimo suši pirinač. Ovo smo začinili ovde, sad ćemo da ga malo oblikujemo. Moramo ovako rukama. Pa nego šta? Au. Dobro. Au, čoveče. Dobro, zimljeno, ako mi ne mogu papir da dobijem samo. Upravo sam krenuo po to. Evo ga. Hvala ti puno. Au. Sad ćemo da malo sredimo tanjir. Praktično, to je to. Da, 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 sad ćemo isto malo... Stavljamo edamame i stavljamo... Tako je, i stavit ćemo mikrobilje. Sipat ćemo još malo sosa preko. Tu nam je sosić negde. Tako je, tu je to sve meni dokad ruke. Može malo indijskog orha da stavimo čak. Ili kikirike. Pa šta napravio, piramidica? Jednostavno, šta u trenutku vam padne na pamet, imate pri ruci. Evo malo fritirani kapar. E, super fora. E, ali rekao si mi sad kad si video ribizle, kaže, e, pa mogu i ribizle da stavim u ribizle? Bravo, dobro si setio, ja sam već zaboravio. E, ali pazi šta je fora u stvari, koliko profesionalni kuvari znaju u stvari da iskombinuju namirnice. Ribizle su malo onako kiselije, ali će biti super kad staviš... Tako, slagat će se s ovom kombinacijom. Majde, molim! I bit će lepo. Čekaj, ovo je umetičko delo. Pa... Ne, ovde nije kraj, on nestaje. On ide dalje. Kuhinja, igranje, nikad nemoj da stanete, Radite i maštajte i igrajte se. Ja mislim da je to to. Odlično. Savršeno. To je to. Dobro, mislim da vi vidite to lepo na vašim ekranima. Evo ga, pogledajte kako to sad sve lepo izgleda. Ja mislim da je to sad stvarno jako dobro. Dobro, završili smo oba jela. Idemo još malo da popričamo sa Dekijem i da se oproštamo za današnju emisiju Gastro Maestro. Dejan Vujičić, profesionalni kuvar, danas napravio dva zaista simpatična jela. Ne simpatična, ja bih rekao savršena jela. Jedno kinesko, jedno japansko jelo, dakle azijska kuhinja danas. U pitanju su prvo šta? Prvo jelo je sečuanski batak sa pirinčanim nudlama, a drugo jelo je Tokio biftek. Dobro, pričali smo danas dosta o tim azijskim jelima. Jel postoji još neka internacionalna kuhinja koju si savladao, sem recimo te turske kuhinje, mesa i sve ostalo? Naravno da postoji ono što je osnovno. Prvo svi treba savladamo našu nacionalnu kuhinju. To mi reci, brate Srbine. A posle toga krećemo dalje. Ja sam recimo radio francusku kuhinju, italijansku kuhinju i mnogi ostale kuhinje. Ko ti je najdraži? Pa francuska. Francuska je broj jedan u svetu i to je to. Iako je recimo kineska jedna od najstarijih više. Jeste. Meni je recimo japanska vrlo draga zato što je najzdravija. Mnogo su stare kuhinje i... Ali na kraju svega vratimo se uvek na našu srpsku. Naravno, naravno. I mi nju treba da podržamo i da je malo više promoviše. Ma, majstore. Hvala ti puno što si bio moj gost danas. Hvala puno i zadovoljstvo je moje. Apsolutno. Hvala i vama što ste nas pratili. Svaki radni dan na najzdravijoj televiziji pratite Gastro Maestro. Doviđenja i prijatno.